U ovoj emisiji Veterinara bez granica upoznaćemo vas sa preslatkim malim telencetom. Ono je rođeno sa nepotpuno razvijenim organima za varenje, creva mu sve pozavršavaju, tako da nema komunikacije između rektuma i ostalih delova creva. I ovde moramo biti brzi, zato što je u jako teškoj situaciji. Ima obstipaciju i moramo što pre reagovati kako ne bi uginulo. Odlučili smo se odmah za hirušku intervenciju da uradimo enterostomu. I vidjet ćete da li smo u tome uspeli. A odatle vas vodimo u Crni Kao, mesto koje se nalazi u podnožju planine Bukovnik. Mesto vrednih stočara i sa jednom kravom imaju problem. A vidjet ćete da je progutala, verovali ili ne, užad. I na kraju akcija spašavanja teh rođenih bačenih kučića. Ko je to mogao da uradi i da li je to humano i kako smo im pomogli, i to ćete vidjeti. Danas je dan kad moramo dati više nego što mislimo da možemo. Tele nam je došlo u stanicu, tek je rođeno, a ima već ozbiljan problem. Ne može da balega, nije imalo stolicu, ne uzima hranu, a problem je što je nerazvijen rektum, odnosno creva slepo završavaju, nema komunikacije između creva i rektuma. I ovde moramo brzo reagovati, zato što je stomak bačvast, mislimo da su organi digestivnog trakta, odnosno creva, pred pucanjem, i ako se to desi, nastaće sepsa i vrlo brzo uginuće. Ne smemo častiti časa. Stavili smo tele koje jedva daje znake života na sam hiruški sto, otvorili mu venski put i moramo krenuti odmah u laparotomiju, odnosno moramo otvoriti trbušni zid i videti kako da rešimo problem. Pripremamo hiruško polje, sve ide brzo, sve ide na brzinu, ovo je ipak urgentna hirurgija i čim smo otvorili...
Pospanko se polako budi. Hrabar je. Ponosni smo na njega. A uveče smo se baš obradovali. Bio je gladan, uzeo je hranu, enterostoma je počela da funkcioniše i to je prvi dobar znak da postoperativni period teče onako kako treba, teče odlično. Čekaju nas još par dana neizvesnosti i borbe, ali se nadamo i gotovo smo sigurni da će ovo tele preživeti i da će enterostoma funkcionisati i da će normalno uzimati hranu, defecirati, napredovati i rasti u narednom periodu. A uveli smo mu ishranu zamensko mleko. Zamensko mleko odličnog kvaliteta koje u nutritivnom smislu obezbeđuje sve što mu je potrebno i dobar izvor vitamina i minerala, a to je jako bitno da bi postoperativni tok prošao kako treba. Odvodimo našeg pacijenta u boks i boks smo smestili odmah iz ambulante. Tu mu je suvo, toplo, a bit će stalno pod našim nadzorom jer želimo da iskontrolišemo postoperativni period sve dok momenta dok ne budemo sigurni da se naš pacijent potpuno oporavio. Uzeo je ponovo hranu, enterostoma funkcioniše, temperatura je normalna i to je još jedan dobar znak da smo na putu oporavka. A nakon par dana, naš junak se oporavio. Stolica je formirana, enterostoma funkcioniše, uzima rado obrok, zamenski obrok, odnosno obrok zamenskog mleka i sad smo sigurni da će odrasti u prelepog zdravog bika. Svesni smo da se bliži dan kad ga moramo vratiti na farmu i teško će nam pasti dan kad se moramo od našeg junaka rastati. Sunčan julski dan, ja sam na radnom zadatku. Evo na autoputu Beograd-Niš. Idem u Crni Kao. Crni Kao je mesto koje se nalazi odmah posle Rujišta u opštini Ražen. Nekih 3,5, pa i malo više sata vožnje mi treba do tamo. Po navigaciji tamo sam za nekih 76 km, znači nekih 43 minuta. Kravica ne jede, kako su mi vlasnici rekli, ne uzima hranu, ima visoku temperaturu, tako da idemo da dijagnostikujemo u čemu je problem. Sutra nas očekuje ponovo Vojvodina i veterinari bez granica ove nedelje zaista krstare Srbijom. I nakon Ražnja putem stižemo do Crnog Kala. Crni Kao se nalazi u podnožju planine Bukovik, selo gde žive vredni stočari i danas smo kod njih. Na putu od Ražnja ka Crnom Kalu prvo prolazimo kroz Rujište i tu smo uz put sreli veliki broj kombajna, žetva je u jeku. Crni Kao je smešten nad proplanku, živopisnom proplanku koji se nalazi u podnožju same planine Bukovik. Vlasnici su nas sačekali i kravica im je u jako teškom stanju. Ne jede već mesecima, slabo uzima hranu, kahektična je, jako je slaba, izmršavela je, i nadamo se da će operacija uspeti, jer smo dijagnostikovali da imamo strana tela u samom mrežavcu. Dvoumili smo se da li da radimo operaciju, da li da ne radimo, na kraju smo doneli odluku da moramo pokušati, jer jedino je to način da se životinji spase život. Pripremam brzo operaciono
zatvor, nadoknađuje im elektrolite zato što nije uzimala hranu, a vrlo retko i vodu proteklih par sedmica. Kahektična je, iscrpljena i mora se zaista posvetiti pažnja njenom oporavku svakog sata u postoperacionom periodu. I čim smo završili, stado stiže sa paše. Ovde u Crnom Kalu je običaj da se tokom prolećnih i letnjih meseci goveda i ovce napasaju. One su vrlo otporne, visoko adaptirane na život u brdsko-planinskom području, na korišćenje paše tokom većeg dela godine i ovde na ovim pašnjacima rastu i razvijaju se u zdrave ovce sa dobrom reprodukcijom, a verovali li ne, čak u nekim delovima i dobrom proizvodnjom mleka. Za njima idu krave. Ovo je raj za krave, one ovde šetaju proplancima, brežuljcima i samom planinom Bukovik. I to je jako bitno za građu nogu, za njihov zdravstveni reproduktivni potencijal koji je većinom očuvan. Ali ono što treba da znaju svi koji puštaju krave na pašu jeste da morate im dodavati u obroku bar vitaminsko-mineralni dodatak. Da ne bi nastao problem sa alotriofagijom kao što je nastao kod operisane kravice, gde ona proždire strane predmete i verovatno upravo zbog tog poremećenog apetita je proždrala užad jevu kakav je problem zapala. Zbog toga je dodavanje premiksa i kravama na paši jako bitno da jednostavno se podmiri ta vitaminsko-mineralni deficit. Upoznao sam nove ljude, novo mesto u Srbiji, Crni Kao. I to je privilegija mog posla. Radim, putujem i upoznajem najlepše predele Srbije. Ovo je bukvalno tek oštenjeno. E, ajmo brzo, gladni su. I da ne... Pomognemo bespomoćnim životinjama koje su nasilno bačene, ostavljene pored puta.